Dobroveče. Evo, nastavljamo emisiju Tajne brojeva. Ovog puta ćemo imati vrlo interesantne sudbine, horoskope i numerološke zapravo analize popularnih ličnosti koji su, nažalost, završili tragično svoj život. Ne svi, ali uglavnom. Ja sam odlučila da u ovoj emisiji govorimo o mladoj devojci, mladoj ženi koja je zaista bila jako harizmatična i negde je pomerila scenu, tada jugoslovensku scenu 90-ih godina, pa je kasnije i 2000-ih kad smo ušli u novo doba, koja je tom nekom svojom specifičnom lepotom, harizmom i itekako znala da privuče pažnju, ali najviše pažnju muškaraca koji su bili sa druge strane jastuka, da kažem, ili ti sa druge strane zakona, koji su je na kraju krajeva i došli glave. U ovoj emisiji pričat ćemo o teškoj sudbini Ksenije Pajčin, njenog tadašnjeg dečka koji je izvršio ubistvo Filipa Kapisode i njenoj najvećoj ljubavi Zvezdana Slavnića. Vidjet ćemo taj trio, kako je povezan, kako astrološki, kako numerološki kroz brojeve i kako je zapravo sve došlo do toga šta se sve desilo. Ljiljo, hajde da pogledamo zapravo Kseni malo natal, pa ćemo onda da opišemo i naravno njene brojeve, je ova emisija ipak o tajni brojeva, ali da bismo i tajne brojeve zapravo opisali, moramo da kažemo nešto malo i astrološki. Jeste, da, definitivno. Da bi dobili gledaoci ipak neku pravu sliku o njenom profilu i zapravo o njenom psihološkom profilu, kako je ona bila i kako je ona to zapravo znala da sve izvuče iz tih muškaraca. Pa evo da, prosto ne znam odakle da krenem, to toliko toga ima, što je jako zanimljivo, intrigantno, zapravo ona je sama po sebi bila intriga. Ono što je zanimljivo jeste mesec konjukcija Saturn, jedno zatvaranje, jedna nepoznanica za muški rod, niko ko je bio sa njom zapravo nikada nije znao da li ga voli ili ne. Izgledala je kao blefer, zašto? Ima Marsa u Lavu koji je u kvadratu sa Uranom u Škorpiji, koji jednostavno daje nepredvidljivo ponašanje. Znači, u jednom trenutku je mirno, u sledećem trenutku prasne, odlazi, vraća se. To je jednostavno ostalo, zašto to pričam? Upravo zbog te tragedije koja je nastala, moramo prvo da shvatimo zašto je ona izazivala i čime je izazivala to nepoverenje, to da su svi želeli da je ulove i da imaju za sebe, a imali su stalno utisak da se izmiču. Ona je bila izuzetno jaka ličnost, izuzetno jaka, jer taj Mars u Lavu je baš jako. Ono što je jako zanimljivo ako gledamo kao ženu, a moramo da gledamo, odnosno devojku, predstavnicu Venere koja je na ovoj fiksnoj zvezdi ovde u Škorpionu i to na poslednjem stepenu. Inače, zna se, mislim da je poslednji stepen, neću kažem fatalan, ali je jako nepredvidljiv, jako tajnovit i nikada, kada mi dođe neko da ima neke planete na tom poslednjem stepenu, ako je Sunce, znam da je otac, čak se dešava da ljudi ne znaju ni koji mi je otac, pa sam čak i ja otkrivala da se ne zna, pa je onda majka priznavala već ljudima u 40-im godinama da nije taj čovjek sa kojim živi njegov biološki otac, recimo Sunce na 29. stepenu. E, ovdje kod njih imamo Veneru, što jednostavno daje tu, tu je, ispred vas je, a nedokučiva je, želite da je imate za sebe, a ona je izmiče, non stop su imali utisak izmicanja. I to je osnov ove tragedije. Ako gledamo astrološki, Mars Uran, to je jednostavno da, Mars, u prvom možemo polju da prevedemo normalno u broj 8, je li tako? Jeste, jeste. A Uran sedmica, u sedmicu, onda 8 i 7 su
15, to daje šesticu. Ja, evo te šestice o kojoj smo stalno pričale, koje govori o ubistvu. A i sam ovaj njen mesec, Saturn, dvojka i četvorka, opet daju šesticu. Pri tome je njen kod 663. Da, ona je fantastičan kod. Jako uspešna, maštovita, voli da je vole. Ona je uživala u tome, u tom obožavanju. Nju nisu voleli, nju su obožavali. Jer ona je izazivala to nešto, mislim, mi kao žene kada je pogledamo, zaista je, mora čovjek da kaže, prelep, ima tu magiju u sebi. To je ta šestica koja je umetnička duša, koja mnogo i pati negde. Jupiter koji daje to, da je to stvarno napravila bum, da su svi samo o njoj pričali. Pretpostavljam, muškarci maštali da budu sa njom. Da, da. I ona je zaista, međutim, stvari u tome što je ovde već samim njenim rođenjem ona imala problem vezan za muškarce. Osim toga, sunce, pored sunce, odnosno jedinica, Neptun, Neptun devetka, jednostavno nepoznanica. Njoj muškarci nisu bili jasni baš. Uvijek je nailazila na muškarci koji su sa one strane zakona. Neptun je prilično muljanje, ispod žita, sve nešto tajanstveno. I pri tome ona je tako volela, da kažem, takve muškarce, jer su bili intrigantni za nju. Ne bi mogla da bude sa nekim ko nije dovoljno jak. Dakle, to su morali da budu momci koji su imali jak karakter. Ali i to je nedostatak oca. Upravo to. Jer to je ta, kako da kažem, taj psihološki moment kod svake osobe, kod žene. Znači, žena koja ima to loše sunce, pogotovo obojeno nekako, da kažem, nedostatkom moca, Neptunom, ili možeš ovde spustiš znači nekim Neptunom ili nekim Plutonom ili nekim Uranom, definitivno tu onda ta osoba i tekako ima veliki problem da shvati muški mozak i da shvati šta muškarci u stvari žele da bome. I onda ona, nažalost, traži prosto tu figuru koju je izgubila, ona sada traži u nekim svojim partnerima. Nažalost, ona je i dobije. Užas jedan, ovaj prvi pokazatelj stradanja jeste Mars-Uran. To pod ovim aspektima i kada pogledam ovog Plutona u prvom polju i tu je, da kažem, sijaset. Ali šta je meni, recimo, zanimljivo, volim čvorove, ja to stalno iz južni čvor u sedmom polju. Dakle, sudbinski, jednostavno sudbinski, na neki način je obeleženo stradanje vezano za partnerstvo. Ovaj Neptun upravo daje to ono što sam rekla. Njoj su generalno muškarci, ona jeste tražila, nisu joj bili dovoljno jasni, upravo taj, da kažemo, nedostatak oca. Nejasni su joj. Pokušavala je, ali uživala je u zavođenju. To je ta Venera na tom zadnjem stepenu. I onda je ona zapravo šta je radila? Pokušavala je da shvati tim zavođenjem. Znači, nagonski to krene iz nje, ona ga jednostavno fascinira. A onda ona shvati, pa to nije ipak priča za nju. Jer ona je tražila nešto jače, nešto žešće. To se vidi iz tog odnosa Marsa i Urana. Nešto žestoko, a nažalost to žestoko nije baš preporučljivo, jel? I može da bude jako fatalno, kao što je to bilo i u njenom slučaju. Jer čak i onda nije bila, onda nije imala jasno izdefinisano kakav muškarac joj treba. I upravo to je taj Neptun koji se ovde smestio. A kada poredimo, onda je to tek jedna priča koja je zaista. I sam taj njen numerološki kod 663, koliko je on, da kažem, đavolji, jer kažu da, na primjer, kad imamo kod 696, 461, da su to đavolji kodovi. Upravo, pa ja bih rekla da je i ovaj njen kod prilično. Pri tome, dve šestice i Jupiter, odnosno trojka, koja sve to još i širi. Širi. To je maltene kao da smo imali tri šestice, mislim. Da, da bome, tako da. Data joj je ta lepota koja je zapravo za nju bila fatalna. Dato joj je da bude uspešna, što je takođe bilo fatalno na kraju. Sve joj je dato da bi stradala.
Znači, to je neminovnost, tolika slava, toliko sve. Mislim da bi svaka devojka poželela da ima toliku pažnju, da je toliko lepa, da je toliko intrigantna, da su svi morali da je komentarišu i da gledaju. Bilo da se nekom sviđalo, bilo da nije, svi su je komentarisali. Yes. Jer ona je baš iskakala iz tog vremena, da kažem, kada je bila živa i kada je bilo... Jednostavno, prosto fascinantno da devojka ima toliku jačinu, toliki prodor i da ona to pokazuje. Naravno, godinama kasnije su se pojavljivali druge žene, sad je to postalo već uobičajeno, ali ona je bila jako prodorna na jedan specifičan način, dakle, vesela, puna energije, ona nije bila mračna osoba, ona je bila vesela, puna energije, ali emocije duboko zaključane u njoj. I taj ključ je zapravo i napravio problema, to je taj mesec Saturn koji prikazuje jednostavno veliku borbu. To da je ona sebe gledala malo više kao da je prosto muškarac sa tolikim, kako bih rekla, emotivnim susprezanjem. I onda je tražila dušu koja će da ogreje tu njenu dušu, zapravo tražila to srodno, nekoga ko će biti jak, ko će biti dovoljno snažan, ali nije imala tačnu predstavu kuda to sve naravno vodi. Da, ko će biti jak i snažan i ko će biti negde sličan njoj. A negde sličan njoj kažu da je ipak bio ovaj Zvezdan. On je, eto, da kažemo, živ, ali je, nažalost, oduzeo nekome život i zbog toga je, naravno, ležao u zatvoru i Zvezdan ima, da kažem, užasno teške aspekte. Užasno teške aspekte, znači on je škorpion koji ima konjunkciju Marsa i Urana. U blizini Pluton. U blizini Plutona. Da. I mislim, moram da kažem da je ovo čovek, gledajući i njegov horoskop, a pogotovo gledajući njegove brojeve, znači koji, što smo rekli? 8, 5, 4. Luda četvorka na kraju. Znači, smo prvo rekli da je zabetonirano, uporan. I naravno, pogledaj fatalna osmica, on je fatalan, zgodan. A šta ti govori petica? Inteligentan, stravičan. A šta smo pričali, kratke veze, da voli flertove sa strane osmica koja vara. Evo sad možemo to i da ispratimo ovih dana javno. Da. Dakle, ništa što pričamo, imamo tačno objašnjenje za sve. Međutim, kada je Zvezdan i kada je Ksenija u pitanju, tu je zaista postojao taj jedan, ja moram da kažem, jak seksualni naboj pre svega. To je jedno ludilo oko koje je bilo pokrenuto, posebno Saturn, njen Mars. Ono što mnogi ne znaju, kao jao kako Saturn koji je sterilan, hladan i taj Mars. To je jedan sukob strasti, to je jedna potreba da se vlada nad onim drugim. Međutim, i to je jednostavno ta neravnoteža. Oni jesu bili, on je zapravo znao da amortizuje to njeno, uslovno rečeno, da kažemo, ludilo. On je umeo to da suspregne i da su ostali zajedno. Naravno, bilo bi tu haosa između njih dvoje, ali ne bi bilo kao što je ovde nastalo sa ovim Filipom, jer Zvezdan je znao da to sve ovako uguši, to je njeno ludilo. Taj Mars u Škorpionu je jako kvalitetan po tom pitanju. On je miran. Mislim, ne da Bog da poludi, onda vidimo šta se desi. Da, onda to bude fatalno, jer Mars u Škorpiji jeste ta osmica koja je na neki način fanatik. Ali, kada su emotivni odnosi u pitanju, on voli da posjeduje, ume da bude jako posesivan, ume da bude kao smiren i dosta može da istrpi. I upravo je on bio dobar za Kseniju zato što je mogao da trpi. Iako se nisu karakterno dobro slagali, iako je tu bilo puno strasti, a gde je strast, znamo da ima je svega i svačega. Jednostavno, on jeste bio s te strane za nju, ali Ksenija je definitivno uvek birala jake muškarce, čudne muškarce, nešto što je izvan, da kažem, koloseka. Ovo je Filipov, samo da je njih dvoje zajedno brojeve. Evo ovdje ima samo da vidim. Ne, njen ću da dodam ovdje 663. Ona je 663. I sad ćemo na lice, sedmica koliko vidim negde. 8, 6, 14, tako, to je 5, 5, 2, 7.
Emocija, evo, oni su, da, imali, ipak su imali emociju. A pogodi sedmicu na kraju. Ali sedmica na kraju. Turbulentno, znači, turbulentno. To je ta strast koja se vidi astrološki, eto kako se vidi numerološki. Pri tome, pazi ovu peticu, oni su voleli da komuniciraju, oni su imali tako intelektualnu razmenu. Nije to samo bilo seksualna, fizička veza. Ne znam do duši koliko su godine imali ovaj... Pa nešto su bili mladi, valjda. Ona je imala 17-18 godina, on je možda... čekaj, koliko je ona, on je 76. Pa da, tu su godinu dana razlika. Ona je 77, da. Pa ne, pa tu su, da. Da, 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 jer ovo je bila intelektualna razmena i puno emocija, ali puno bure. E sad, neko će reći, to je zato što su mladi, to nema nikakve veze. Oni da su se sreli i u 40-im i u 50-im godinima. Oni bi godinima, isti ovako, tek bi onda bili ludi. Da, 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 sa skroz 40, ovim iskustvima tek. Sa iskustvima, ali, vidi, da volim. Tada su još uvek bili, da kažem, emotivno nevini, niskvareni. Ono, znaš kako to kasnije čovjek tokom vremena stiče iskustva, pa se malo ovaj, modifikuje. Međutim, ovde je evidentno da je tu bila zaista ljubav, zaista strast i zaista ludilo. Znači, zaista ludilo. Definitivno je... ona sama po sebi je bila takav karakter. Znači, ona je pravila svu tu uzburkanost, sad hoće, za 5 minuta neće, idemo, ne idemo. To ti je strelac. To je, to je. To je strelac, to je ta trojka. To je ta trojka. Da, mislim, znaš, menja u jednu minutu, menja šta će da obuče, garderobu. Pa Venera, ove šestice ovde, da bome. To mora da bude vizuelno. Sad bi da idem tamo, sad bi da idemo namo. Znači, totalno, ili... a ovog ludaka koji je, mislim, škorpion, bez ovog obzira na sve, on je ipak 8-5-4, on ipak, znaš, onako je odlučio, na primjer, da kaže večeras idem u taj i taj kafić, on se drži toga. Kod nje to već... Ona je na 1000 mesta u isto vreme, znači stalno je negde, stalna cirkulacija. On je bio dobar, tačno amortizer za to njeno. On dođe i kaže, ne, sad idemo tamo. Naravno, ona se bunila, odatle je ta sedmica. Odatle je kao, neću, neću, to je odbijanje. Pa onda ode i onda kao, e, ovde je bez veze. I to je to njih držalo, to je bukvalno to. Samo što je stvar, nažalost, takva bila da, eto, razdvojili su se iskreno. Baš bih voljela da vidim i u kom periodu šta je donelo sve to razdvajanje. Kod njega, šta kod nje. Pa donelo razdvajanje tako što je on izvršio to ubistvo i on je otišao u zatvor. I to ih je razdvojilo. On je već dobio kaznu od 7 godina i naravno da ona, mislim, ona kakva je, ona je njega možda čekala u srcu, ali njena duša i njeno telo. Mislim, vidi ovako, sad tu moram da napravim nešto iz iskustva. Dakle, ovakva osoba kada voli, onda će da bude ljuta što je to uradio i onda će da kaže, e sad iz inata, pošto si to uradio, nisi pored mene, sad ćeš da vidiš. Jer ona njega jeste volela, znači ovde moramo da pričamo o emociji definitivno. Pogledaj sad još jednu stvar, njemu je mesec Neptun, a ona ima sunce Neptun, pri tome njegov mesec, koji ovde njeno su, to je tačno ta bračna, to je to slaganje, to je ta dvojka koja zapravo radi na emociju njih dvoji, prepoznavanje dve, da kažemo, duše koje jesu bili jedna za drugu. Da, on ima mesec, Neptun i Veneru, a ona ima isto Sunce i Neptun. I Veneru, evo tu u blizini. I Veneru isto blizu, znači praktično iste planete. Samo što je njena Venera jako loše postavljena i to je, da kažemo, ja kad vidim taj 28. i 9. stepen, mada je 22. škorpionski takođe fatalan, ne možemo da biramo kada ćemo se roditi, ali je stvar u tome što jednostavno ovo jeste bila prava ljubav, definitivno. Sad, da li je to najveća ljubav u njegovom životu? To se sad naravno postavlja pitanje, ja ne mogu kažem da čovjek voli samo jednom. Mislim, to je zasigurno. Ali mislim da je on njoj uneo svest o tome da njoj treba neki jak muškarac,
jer ona možda toga nije ni bila svesna upravo zbog ovog Sunca i Neptuna. Sunca i Neptuna i Venere. Upravo to. Mislim da je on u to njoj probudio šta njoj zapravo treba i da ona možda čak stalno njega tražila u drugim muškarcima koji će da priguše. Pa ona sigurno jeste njega tražila, ali teško. Zvezdan ima stvarno jednu jaku harizmu. Mislim, bez obzira na sve ovo što je on počinio i kako se sada ponaša u realitiju. Ali ja mislim da to što se on tako ponaša, mislim da je to sve show program, da bi on zaradio novac, jer je on već počeo da priča kako će da uđe i u sledeću zadrugu, kako će on biti učesnik, što znači da on već sebi negde svoj put utabao napred finansijske prirode, da, kao svaki škorpion. Naravno, zašto bi pa neće on da se ostavi. On je jako mudar zapravo. On je inteligentan, tu da, nema da, šta. On ima sunce, uran u škorpiji. Pazi, tu je uran egzaltiran u škorpionu. Znači, sunce, šta, to je ono što opisuje njegov mozak. On jednostavno sve ima predračun, ali vidi, upravo smo i pominjali 854 Merkur. 854, to je taj predračun, ono što smo rekli. Jeste, da, da, proračunat je, on je proračunat daske. On je tako slikovit za ovo što smo već pominjali, osmica koja voli da vara, koja je, ima tu fatalnost u sebi, petica koja je prodračunata, koja voli te sitne flertove, četvorka koja jako drži do da kažem, do sebe, do svojih stavova i koja ume da bude jako čudnog ponašanja. Evo, upravo imamo to, da kažem, sve lepo i jasno slikovito prikazano. A ovo što se tiče zadruge konkretno, ja moram da kažem da je on sinoć, preksinoć upravo izjavio ono što sam ja stalno tvrdila, da on hoće da promeni sada stil devojaka sa kojima je, da mu treba baza. Ne, hoće mirnu bazu i on se čovjek snašao, što opet govori ta petica numerološka, da je jako promišljen, da sada traži, evo ti petica numerološka, on je našao mlađu partnerku. On sad traži treću, ako sam nam dobro razumela. Ne, on je sad, pa vidi, za sada je otvoren, ali je rekao da mu ova mala anđela savršeno odgovara, zato što je to ono što je njemu i trebalo, zato što su se ostali bunili, Ana je pričala kako to nije za njega, čak u jednoj drugoj emisiji sam rekla da to jeste partnerka za njega. On je to sinoć potvrdio javno. To je čak rekla, mislim, Janina kuma, da je on od uvek posmatrao ovu malu, zato što to je ta energija, to je to. Ljudi moraju da shvate numerologija, astrologija, tarot. To je jednostavno nešto što je objektivno. Možda nas to nekad i vređa kada gledamo, koliko puta gledaš sebi pa ti se ne sviđa to što viš pa šta ćeš, ali je tako. Dakle, on jeste tačno tipičan predstavnik koda 854. Dakle, voli da flertuje, jako inteligentan, jako brine o sebi, jer ta osmica, to ono što smo pričali, i osmice i petice imaju to za manipulisanje. On je rođeni čovjek manipulator. Žedno preko vode će da prevede, ali ja se divim. Ja sam čak i rekla u toj emisiji, ja bih volela da ja imam to kao Zvezdan, da imam tu harizmu, da imam tu sposobnost, da sam snalažljiva, tako on je jako snalažljiv. I to je ono što je Ksenija zapravo tražila u drugim muškarcima. Upravo da, to. Da, i ona je to i negdje i našla u njemu, ali... Da, nažalost u Kapisodi ne. Ali nažalost, da, taj, interesantno je da stvarno taj lik, Filip Kapisoda, zapravo ja sam dugo razmišljala i gledajući, rekao, šta se ona toliko zalepila za njega. Tu ti je numerologija. Da. Ključ. Tu je, čekaj da vidim gde, šta je on? On je 4-4... Osam, jao. On je... Zašto to jao? Joj, jeste jao, je stvarno jao, nažalost. Ne, on je 7-7-5. Ne, zajedno su 4-4-8. Da, on je 7-7-5. Uran, Merkur. Ja, vidiš sad zašto? Ona voli te petice negde da se provlače. Zvezdan ima peticu. Jeste. To je ta komunikacija koju u nju vuče. To su te priče. Osim toga, Ksenija je prava umetnička duša bila i jako je želela da čuje. Ona ne bi bila sa nekim samo zato što je lep.
Jesu, i kod nje je šestica ta preovladava, ali ne bi bila, ona traži tu širinu. Pa mislim, on meni nije bio lep, evo ja sad ovako, bez obzira na sve, meni se ne dopada njegov lik, on je meni pravi... To je sad pitanje ukusa. Prava faca onog Brđana, mislim, sa nekim divljim crtama lica, koji je, eto, ubačen u neko telo, ne znam, mišića i tako dalje, a posebno mi se nije dopalo čak ni njegovo ponašanje, ni stil priče. Ponašanje, to je primitivizam već... jedan kod njega. On je pravi ovan. Znači, on je pravi ovan. Pravi ono što smo učili u školi. Sa Marsom u biti. Da bome, ono, wow, primitivac. No, wow. Pa leči kompleks. Mislim, katastrofa. Jer je bila priča da je ona njega navodno dovela do toga da on postane maneken, da ga je ona pogurala, da ga je ona gurnula u ceo taj svet i da, i da je on eto tako uzleteo. E sad, ono što se naravno meni uopšte ne sviđa, što sam ja godinama proučavala, a to je Venera u znaku ribe. Ona važi za egzaltiranu Veneru. Da, da. I važi da su to obično lepe devojke. Ženstvene, mlade, sve je haleluja. Međutim, vremenom i tolikim radom, izučavanjem, da, da. Ja sam došla do toga da to uopšte baš i nije tako. Ipak je ona neptunska. Da je Venera i te kako predstavlja opasnu i stariju ženu i iskusnu ženu. I da je on na kraju krajeva, ne znam koliko si upoznata, on je preko Ksenije imao neku iz Italije. Sponzorušu, koja je bila 30 godina starija, ona je imala 50 godina. On je imala 50 godina, on je imao 20 godina i onda kad je on izašao, ne znam, iz realitija, pošto nije dobio pare odmah, on je odmah otrčao, kaže, u Italiju kod nje i bio je sa tom jadnom ženom koja se zaljubila u njega. Čim su mu, kaže, pare legle na račun, on je nju tog momenta ostavio, a to je ta Venera u ribama, muškarac kod njima. On klisne. Da. I još ima Merkura ovdje. Otputuje, znači nema ga. Pri tome i servira i neku lepu pričicu, jer taj neće tek tako da ode i ostavi. Evo ga, 775, petica, otišao je. Otišao je, da, tvoj čuven otišao. Jednostavno, on je otišao od nje i navodno se, da kažem, nažalost, vratio Kseniji. Zato što je uz nju imao lucky cash, sve brzo. Sve mu je bilo otvoreno, ona je bila obožavana, da kažem, u tom trenutku. I to je njemu otvorilo vrata koje on nije mogao ni da sanja ovako sam po sebi. A ovo što se tiče konkretno Venere u ribama, složit ću se. Moje iskustvo sa klijentima definitivno daje to isto. Muškarac koji ima tako postavljeno, on je pre svega po meni veliki materijalista. Ali sve to pakuje u onako neptunovsku ljubav. Tako te voli, nekako romantično te voli, pa se prepušta izlivima emocija, naravno, dok ne dobije to što mu treba. Klasičan manipulator, znači klasičan. Ne, ne, ovo je prvo kad sam otvorila njegov natal, ovo sam rekla, ovo je čovjek i playboy. Šta bih ja, recimo, ovdje, ja ne podnosim tog Marsa na Algolu, posebno ne u biku i posebno nekada je muškarac ovan sa slabim Marsom, sa Marsom koji nije u punoj snazi, imala sam mnogo klijentkinja koje su fizički zlostavljali muževi koji nisu mogli da se dokažu ni na jedan način. To je kompleksaški Mars koji pokušava pri tome, on je udavljen muškarac jer znaš i sam Algol, davljenje. Jednostavno je udavljena ta njegova muškost. On je morao negde kroz agresiju da pokaže ja ovde, evo javno mu tvrdim, da je on nju maltretirao. Ne znam da li je to negde bilo. Ne, definitivno jeste. Zasigurno. Mi ćemo da nastavimo ovu našu priču u četvrtom delu. Vrlo je zanimljivo. Tako da, dragi gledalci, pratite nas i nastavljamo tajne brojeva sa ovako zanimljivim likovima. Vidimo se.